Knjiga Sirahova, glava 20. Mnogo je bolje karati nego srditi se tajno, i pokarani će se paziti od potiranja. Dobro je pokaranom da pokaže pokajanje, jer on pobeže po volji od greha. Kao što je želja Evnuha da obečasti devicu, takav je i sud izveden sa nasiljem. Jedan ćuti i pokazuje se mudrim, a drugi je mrzak zbog mnogih tračeva. Jedan ćuti jer nema šta da odgovori, a drugi ćuti jer zna kad mu je govoriti. Mudar čovjek će ćutati do pravog momenta, a galamđija i onaj koji ne rasuđuje neće čekati to pravo vreme. Koji mnogo priča neće biti voljen, i ko uzme sebi pravo da govori, bit će omrznut. Bude i uspeha čoveku u zlu, a nagrada gubitak je. Ima darova koji ti neće biti od koristi, i ima darova za koje ćeš dobiti dvostruko nazad. Ima poniženja zbog slave, a neki iz poniženja dižu glavu. Ima koji malim kupuju mnogo i plate za to 7 puta više. Mudri se rečima čine ljubaznim, a ljubaznost glupih ostaje uzaludna. Darovi bezumnoga neće ti biti na korist, jer je u njega umjesto jednog mnogo očiju na prinosu. Malo će dati on, a gunđat će mnogo, i otvorit će usta svoja kao glasnik. Danas on zajam daje, a sutra ga traži nazad. Mrzak je takav čovjek gospodu i ljudima. Glupi će reći, ja nemam prijatelja i nema nagrade za moja dobročinstva. Koji jedu hleb moj imaju lažljiv jezik. Kako često i koliko će se mnogi podsmehnuti nad takvim. Spotaknuti se na zemlji je bolje nego na jeziku. Tako će brz biti i pad zlih. Neprijatan čovjek kao basna je ispričana u pogrešno vreme, koja je stalno na ustama nerazumnih. Priča iz usta glupoga odvratna je, jer je on ne priča u pravo vreme. Neki se uzdržavaju od greha oskudnošću i u tom uzdržanju on se neće kajati. Neki gube dušu svoju kroz sram i gube je zbog sličnosti sa bezumnima. Neki će iz stida dati obećanja prijatelju i bez razloga načiniti ga neprijateljem. Zli prorok u čoveka laže, u ustima nerazumnih je ona neprestano. Bolje lopov nego onaj koji neprestano priča laži, ali obojica će naslediti pogibelj. Putevi lažljivog čoveka besčasni su, i sram njegov uvek je s njim. Mudri u rečima uzvisit će sebe, i čovek razumni ugodit će velmožama. Koji rade na zemlji povećavaju svoj stog, tako i oni koji ugode velmožama dobijaju pomilovanje u slučaju nepravde. Gošćenja i darovi oslepljuju oči mudrih i kao uzde u ustima zaustavljaju prekore. Skrivena mudrost i pritajeno blago, kakva je korist od oboga? Bolje čovek koji skriva svoju glupost nego čovek koji skriva svoju mudrost.